Gospodin Ljutiša i pas Ljutko. Ovo je priča o gospodinu Ljutiši i psu Ljutku. Gospodin Ljutiša se zapravo nije zvao Ljutiša, a ni pas Ljutko nije se zvao Ljutko. Tako su ih, međutim, svi zvali jer su njih dvojica bili pravi Ljutiša i Ljutko. Živeli su u istom gradu, nedaleko jedan od drugog, ali pošto su obojica bili stalno mezovoljni, nisu se primeđivali. Svakog dana gospodin Ljutiša bi vikao na poštaja, ulao na decu, ježao na mačke, sve oko sebe gledao je namegođeno. Takav je bio i Ljutko. Susedi su pokušavali da budu ljubazni, da šta bi gospodin Ljutiša memljao. Pokušavali su da budu dobri prema Ljutku, ali on bi samo režao. Psi su mahali repovima kada bi videli gospodina Ljutišu, ali bi ih on rasterao od sebe. Mahali su repovima i kada bi videli i Ljutka, ali on bi samo iskezio zube. I tako su i ljudi i psi ubrzo odustali. Niko nije znao zašto gospodin Ljutiša mrzi ceo svet, da li on oduvek bio takav, niko to ne zna. Možda su mnogi ljudi bili neljubazni prema gospodinu Ljutiši. Ko zna? Da li je i Ljutko oduvek bio takav, niko to ne zna. Možda su i prema Ljutku mnogi bili neljubazni. Ko zna? Gospodin Ljutiša je znao, ali on je svoju dobrotu zamrznuo negde u dubinama svog srca. Znao je i Ljutko, ali on svoju nežnost sakrio duboko u ledenu rupu u svom srcu. I tako je gospodin Ljutiša jeo sam, šetao sam i spavao sam. Tako je bilo i sa Ljutkom. I svaki put, kada bi se njih dvojica ponašali kao Ljutiša i Ljutko, njihova dobrota i nežnost tonule su sve dublje i dublje u sve ledenije i mračnije delove njihovog srca. Ali čuda se dešavaju, pa makar i mala. Jedan, ali samo jedan mehurić dobrote, povremeno bi uspevao da pobegne, da im osvetli zagre srca, samo za trenutak. I onda bi se raspršio. I samo tada, ako bi ih uhvatio u tom trenutku, mogao bi da vidiš kako gospodin Ljutiša i Ljutko čini i dobra dela. Posle toga gospodin Ljutiša bi promolio uf, uf, uf. Ljutko bi zarežao grr, grr. I obojica bi produžili svojim putem. I tako se to ponavljalo. Od zime do proleća, od proleća do leta. Od leta do jeseni, od jeseni do zime. Malo po malo, ljudi bi, videvši gospodina Ljutišu, prelazili na drugu stranu ulice. Isto tako bi se sklanjali i psi. Malo po malo, psi bi, videvši Ljutka, podvijali repove i bežali od njega. Isto tako bi se sklanjali i ljudi. Uskoro, gospodin Ljutiša više nije imao na koga da viče, urla, reži ili da ga mrko gleda. Nije imao ni Ljutko. Sve dok jednog dana se oni nisu sreli. Sreli su se, stali i zagledali jedan u drugog. A onda su se namrštili i zarežali jedan na drugog. Pa su vikali i urlali jedan na drugog. Od ljutine im je izlazila para na uši i pena na usta. Ljudi su bojažljivo gledali kroz prozore, psi su virili, virili iz dvorišta, ne bili videli šta se to dešava. Gospodin Ljutiša i Ljutko su frktali, udarali nogama o zemlju, grdili i drečali dok nisu istrošili svu svoju zlovolju. Dahtali su, brektali, šištali, boreći se za vazduh, a onda se zagledali jedan u drugog, ne znajući više šta da rade. I tada se dogodilo čudo, ali ovoga puta veliko. Iznenada, iz mračnih i ledenih dubina srca,
Gospodine Ljutiše i Ljutka, milioni, milioni oslobođenih mehurića dobrote pojuri napolje uz šuštanje i penušanje. Ni gospodin Ljutiša, ni pas Ljutko nisu znali šta im se to dešava. Bili su potpuno iznenađeni. Mehurići su se istopili u svu njihovu preostalu zlovolju. Ne zna se ko je više sijao, mehurići ili gospodin Ljutiša i pas Ljutko. Gospodin Ljutiša je pogledao Ljutka, Ljutko je pogledao gospodina Ljutišu, smešili su se i kikotali, cerekali i blistali od zadovoljstva. Pozdravljali su ljude, javljali su se psima. Od tog dana gospodin Ljutiša više nije jeo sam, niti je šetao sam, niti je spavao sam. Tako je bilo i sa Ljutkom. Od tada ih više ne zovu gospodin Ljutiša i pas Ljutko. Sada ih zovu. Pa, šta ti misliš?